Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Miloš, bolje poznatiji kao Porčina. Kako ste, šta ima? Nismo se videli dugo. Otkinuli smo sa životnom pesmom, razumeš, brate, Mbappe je ušao u trending trenutno na 20 nekom mestu. Hvala vam za to. Znači idite tamo ako niste poslušali pesmu još, mada verujem da jeste. Idite, poslušajte, širujte da to ide još i dalje. Čak i onaj video za onaj OSM menadžer, molio bih vas da me ispoštujete, jer kao što sam rekao u komentaru kod životne pesme, ako dođe do 100k pregleda, bit će za paštete i leba, bre, neće biti par više siromašan pao, razumeš? Sudeći po ovom današnjem outfitu, danas ćemo da bijemo ženu. Ako mi dosadila vaša žena, ne možete više da je podnesete. Smara vas svaki dan, zvoca vam, pozovite Paora, jer on od danas bije ženu. Šalim se. Ok, pre nego što pređemo na glavnu temu, želim po drugi put da vam predstavim Binatex. Već smo radili jednom klipu kako to funkcioniše. Vidite, ovaj ovdje imate grafikon, ulažete novac u neke trendove. Ovo sad, brate, moj naglo pada, ali ja se nadam da neću izgubiti. Kad smo mi to izgubili? Ok, mislim da ću uložiti ovih 150 i rizikovati i moću dobiti mojih $273. Znači, evo ga, naglo je skočilo, nadam se da ćemo mi osvojiti ovdje nešto. Ja se iskreno nadam da ćemo mi ovdje nešto uložiti. Bože, uložiti, da ćemo nešto dobiti. Ajde, bratke moji, nemoj da padaš, bajo moj, samo rasti, tako je, ajde, još 16-15 sekundi, znači mora stigne do ove tačke da ne padne ispod te crte. Ajmo, bajo moj, ajmo, brate moj, još malo, vidite, raste, sad kad ga sruši dole, brate, ali neće valjda, nadam se da neće. Još malo, 2 sekunde, to je to, ljudi, osvojili smo buraz lovu, $273. Ok, sad imamo $382. Ok, da pređemo na stvar, dobio sam poziv od Balkan Tube Fest organizacije da učestvujem na ovogodišnjem Balkan Tube Festu. I šta mislite šta sam ja rekao? Gle sad, oni meni pošalju, brate, u fazonu, ajde dođi vamo, imaš obezbeđeno ovo, ono. Ja njima kažem, reko, neću, brate, baš mi nešto zabole, razumeš? I oni tu mene nešto napuše, ja sam ovo sad sve izmislio, a dobro. Vidimo šta su to oni meni poslali i da li ja u stvari dolazim na Balkan Tube Fest koji će se održati u Beogradu 29. i 30. septembra, čini mi se, u areni. Ok, ajde da vidimo, znači ovdje piše: poštovani, ovim putem želimo da vas pozovemo da budete bla bla bla, ne moram ja da čitam, pročitajte sami, evo ostavit ću znači neko vreme, čitate ovdje, znači obezbeđeno ovo, ono, džabu, znači u fullu. I sad ću ja njima da odgovorim. Poštovani, nemojte da me smarate, ima da vas Dobra, i sad sam preterao. Ok, pišemo poštovani. Šta kažem da im ovdje? Ukoliko ste zainteresani, naravno da sam zainteresovan, tačka. Želeo bih da potvrdim, čitam kao prva, potvrdim dolazak na ovogodišnji BTF. Srdačan pozdrav. Nećemo taj Miloš da probudimo malo ozbiljnije. Ok, idemo, bratko moj, send. I to je to, ljudi. To je to, idemo na Balkan Tube Fest, znači dolazim tamo, obavezno dođite i vi, bit ćete obavešteni na vreme, dođite da se upoznamo, da se zezamo, kontam da ima da gori. Ok, lajkujte ovaj video, idite na životnu pesmu, idite na OSM pesmu, lajkujte tamo, šerujte, pomozite bratu svom, u suprotnom ubošću vas vilama ko Paor. Braća moja glavata, živi zdravi bili, pa se vidimo.